Precisa se assistir, diz. I ispričaj, babi, kaj gi imaš zeku? Kaže? Kaže, gi imaš zeku, sine? Hoće li ti Mica u Srbiju, Marko? Neće. Da. E, a kaži ti njoj, gdje mi imamo Zeku? Gdje nam je Zeko? Gdje je pobjegao Zeko? E sad da jaši! Kaži, Zeko pobjegao ispod terase, kaži. Pobjegao ispod terase, Zeko. Zeko? Zeko. Nije, kaže, našao sam, kaže, ko je našao Zeku napolju? Ko je našao? Ima. Dosta. Ja bi se taja. Šta si rekao? Životinko jedna. Ja bi se taja. Ma nisi dobar. Nemoj psovat. Tvoj. Tvoj. Kaži, babi, jesmo išli u Kanadu? Kaži da si išao u Kanadu. Papa, išao u Kanadu. Da, kaže, išao sam na svadbu. Išao sam na svadbu. Nemoj stavljati tu. Jesi igrao? Kaže, babi, jesi igrao, sine? Je. Jesi igrao? Jesi plesao? Jesi, kaži li. Sa bakicom. Sa bakicom, da. A bio Čika Boris, šta ima Čika Boris? BMW. Ima BMW, da. Koliki je bio? Veliki BMW. Što ono? Ja se čuo. Što se čuo? Ima. Ima srki moto. Koje boje? Crni. Jest crni. Ljuti. Jaže, jes. E, a kaži, s kim si se sinoć igrao? Ko ti je sinoć dolazio? Ko će? Ko je bio ovde sinoć? Ko je? Ne, striko, ne, još ispričaj, ko je bio? Za Jajko, kaži. Ispričaj, šta ste ti, Laza, radili na motoru? Šta ste radili?